Anđela Đuričić danas je diskvalifikovana nakon što je brutalno nasrnula na Maju Marinković i nanela joj lakše telesne povrede, zbog čega ju je i Maja tužila. Prilikom napada na Marinkovićevu, Anđela joj je počupala gotovo kompletnu nadogradnju, zbog čega je uznemiren bio i Majin frizer, koji dugo vodi računa o njezine kose. On se javno oglasio pa zapretio Anđeli i poručio joj da ima gratis čupanje i šišanje u njegovom salonu. Anđela Đuričić, od mene ima gratis čupanje i šišanje. To što se usudila da moju kosu počupa sa glave, bolje da se uhvati sama za šteker, jer ja ću joj šišati do glave i niko joj neće pomoći, obećavam javno. Zapamtit ćeš me, kalaštura. Ja kosu volim jako, ali ti ćeš šetati ćelava, napisao je besan Majin frizer. Ostaje da vidimo da li će Anđela da mu odgovori na ove pretnje, obzirom da ona nikakav kontakt sa njim nema.